Dragi prijatelji, neću vam poželiti dobar dan, jer ne može biti ničeg dobrog kada se ljudi po ovoj vrućini sakupe ispred Skupštine grada. Rekla bih vam zapravo da vam je ovo jako loš 80. dan u kome živite na prostoru gde je nekada bila država Srbija. A te države, ili bar onih obeležja, koji su neophodni da bi se jedan prostor nazvao državom, ovde već odavno nema. Nestali su jedne noći u Savamali sa fantomkama, uz pomoć buldožera i što je najstrašnije, uz pomoć gradske policije. I šta nam preostaje? Naša je dužnost, naša je obaveza da učinimo sve što je u našoj moći i više od toga, da vas postavimo to što se u civilizovanom svetu zove državom, a to svakako nije mesto gde istinski nesrećnici satima stoje na ulici na suncu, čekajući da ih vladar primi i udeli svoju milost. A nama ne treba ničija milost. Mi sasvim sigurno nismo spremni da idemo i da ljubimo vladarev prsten. Sve što mi tražimo, to je uređena, pravna, pristojna država. I mi ne očekujemo od tehničkog premijera ove zemlje da nam reši taj problem, jer to nije u njegovoj nadležnosti. Od njega smo mogli da očekujemo ostavku i od ministra policije, i od gradonačelnika, i od šefa gradske policije samo prvih dana, uz izvinjenje što su dozvolili i omogućili da se u vreme njihove vladavine ukine jedna država. Ali ostavke, dragi prijatelji, su pitanje poštenja i morala. A od tačke u kojoj se naše društvo danas nalazi do pojma etike i morala, put je veoma, veoma dug. A na početku tog puta nalaze se oni koji primaju platu da bi štitili pravnu državu. Govorim naravno o tužilaštvu. U toj ustanovi sede ljudi koji imaju zvanje diplomiranih pravnika. Nažalost, činjenica da za 80 dana nisu bili u stanju da ustanove da li ti buldožeri, da li to lišavanje slobode, da li to noćno rušenje ima elemenata krivičnog dela, govori nam o tome da su oni dobrano zaboravili naučeno gradivo. Ima li tome leka? Ja verujem da ima. Neophodno je da im osvežimo znanje. Zato predlažem da početkom septembra pozovemo ovde sve dekane svih državnih pravnih fakulteta da svojim đacima kojima su nekada potpisali diplome osveže znanje, kažu im da su pali na ispitu, kažu im da su sramota profesije i pokušaju da ih podsete šta je to pravo i etika. Da li će oni doći? Da li će oni doći? Ja zaista ne znam. Verujem da bi neki možda i hteli. Ako ne dođu, onda ćemo zvati rektore tih istih univerziteta da pokušaju da odbrane čast ustanova kojima su na čelu i da svima održe lekciju o akademskoj čestitosti koji su se neki podsmevali još nedavno. Ako nam i to ne upali, preostaje nam Nacionalni savet za visoko obrazovanje u kojem bi trebalo da sede najugledniji redovni profesori koje ova zemlja ima. I posle toga još Srpska akademija nauka i umetnosti. Nemoguće je da u tom dugačkom lancu ljudi koji bi trebalo da budu ugledni, nema nikoga ko je spreman da stane u odbranu
časti i dostojanstva i ličnosti i profesije. Moram da vam priznam, ja sam sigurna da ih ima. Neke od njih imam čast i lično da poznajem. I zato je naša obaveza da ih pronađemo, da ih pozovemo, da nam se pridruže u odbrani pravne države. Večeras će neke televizije reći da se ovde skupila šaka stranih plaćenika. Čitat ćete to sutra i u nekim novinama, ali nemojte da vas to uzbuđuje. Sve što ova vlast očekuje, to je da se mi umorimo, da odustanemo i da zaboravimo. A onda će kroz godinu dana tužilaštvo da nam saopšti da nije našlo nikakvih elemenata krivičnih dela, te da ne može da podigne optužnicu. I to je ono na što mi ne smemo da pristanemo. Pogledajte ovu decu oko vas i vama je jasno da mi ne možemo dozvoliti da ona odrastaju u mraku sa strahom od bezvlašća, bahatog. Zbog toga vas molim, nemojte odustati i nemojte više da se pitamo čiji je grad. Grad je naš. Pitajmo se gde nam je nestala država i zahtevajmo da nam se ta država vaspostavi. Dok nemamo državu, nećemo imati ništa. Hvala veliko.